Dobroveče, dobrodošli u Gledište. Imajući u vidu da nam se parlamentarni i lokalni izbori približavaju, političke mašinerije se sve više zahuktavaju i pokušavaju da stignu do birača. Koliko koja stranka i uspeva u tome vidjet ćemo nakon izbora. Našoj televiziji na osnovu jasno definisanih pravila predstoji organizovanje, predstavljanje i sučeljavanje stranaka, a u Gledištima poput ovih večerašnjih bavit ćemo se nekim složenim političkim pitanjima. Koliko je opterećujuće baviti se aktivno politikom u lokalnoj sredini poput Bora? Zašto je pravilo da građani hrle da se učlane u stranku koja je na vlasti? Koliko je tu interesa, a koliko ubeđenja? I kako stranka gleda na sve novo pridošle? Dakle, pričat ćemo o instituciji preletača. Takođe, pokušat ćemo i da definišemo koja je ljudima osnovna motivacija ulaska u politiku. Razgovarat ćemo i o tome kako opstati u politici, mada sam siguran da tu najpre treba pričati o opstanku u svojoj političkoj opciji, pa tek onda na političkoj sceni. Jer mnogih borskih političara koji su bili aktuelni na prošlim lokalnim izborima, sada nema na ovim izborima. Dakle, bit će zanimljive priče, ostanite sa nama. A o svim ovim temama večeras razgovaram sa Predragom Balaševićem iz Vlaške narodne stranke. Dobroveče i dobrodošli. Večer. Gospođa Dragana Vidojković, predstavnik Srpske radikalne stranke. Dobroveče i vama. Gospodin Darko Mihajlović, Demokratska stranka. I Igor Velić, predstavnik Dveri. Dobroveče i vama. Nabrojao sam puno tema. Kažem, Gledišta koristimo baš da se nekako razlikom od onog klasičnog predstavljanja i sučeljavanja, gde svako ima po 3 ili 5 minuta u zavisnosti. Nešto kompleksnija tema, ali evo za početak. Do 28. je predaja lista za lokalne izbore. Kampanja teče. Kratko u jednoj ili u dve rečenice, volio bih od vas da čujem samo kako vi vidite dosadašnju kampanju. Uvek nekako svi oponenti, odnosno predstavnici u političkoj kampanji, potenciraju nefer i korektnosti. Koliko vi smatrate da su vaši politički, pod navodnicima, protivnici fer i korektni do sada i kako očekujete nadalje? Evo, gospodine Balašević, izvolite. Imajući u vidu da smo u ovoj kampanji već 2 nedelje od kada smo predali listu i da intenzivno radimo. Nisam nešto puno vremena imao da pratim šta rade, da kažem, druge političke partije, ali jedno što je očigledno to da jedna politička partija koja ima iza sebe instituciju kao što je RTB, direktora te kompanije, ima opštinsku vlast, znači iza sebe, koristi one metode kao što su nažalost koristili i drugi do sada, da, znači, u toku kampanje, znači, koriste te resurse koje imaju i sa te strane sigurno da ne možemo biti ravnopravni, pogotovo mi koji smo u opoziciji i sa te strane nismo zadovoljni jer jednostavno nemamo mogućnosti da se pojavimo i u medijima ravnopravno sa njima, zato što ako vam gostuje direktor RTB-a na Borskoj televiziji, on gostuje kao direktor RTB-a, nosilac je liste te političke partije koju predstavlja na izborima. Ako imate sindikate, ako imate, znači, direktore, upravnike u toj firmi koji rade i praktično jednom, da kažem, da ne koristim neku težu reč, ali kroz ucene i kroz jednostavno pretnju da će se izgubiti posao, koriste to u kampanji, sigurno da to nije korektno. To smo imali u prošlosti, imamo i sada, ja se nadam da će se to u nekom narednom periodu izgubiti. Možda baš ako vi nakon izbora preuzmete televiziju, pa onda bude drugačije. Ne, nama nije u interesu da preuzmemo televiziju, nama je u interesu da se postave neki drugi kriterijumi, znači, koji će u ovoj opštini voditi politiku i sa te strane nije interes preuzeti nešto, nego je interes menjati politiku koja koju mi smatramo da nije bila dobra do sada. Šta kažu srpski radikali, korektnost u kampanji dosadašnje? I što se tiče, evo dotakli smo se medija, i što se tiče medija, naravno ne samo našeg, i ostalih političkih učesnika. Ne osjeća se neka velika euforija još uvek, naročito ne ovde u Boru gde su i lokalni izbori, i to jeste ono što je možda najčudnije u svemu tome, jer iza ovolikog mira
iza svega ovog gde se ne vidi da postoji kampanja, se možda baš krije neka skrivena kampanja. A to jeste ono što je najopasnije, a s obzirom na to da su izbori izgubili smisao 2008. godine, kada je promenjen izborni zakon i kada je počela brutalna kupovina birača, onda se možda i ne može toliko očekivati neka velika realnost u kampanjama, jer zapravo vi nikada ne znate kako će birači reagovati. Oni bi možda reagovali na jedan način, ali zbog nekih pritisaka i ucena koje imaju na poslu, oni će možda morati da rade drugačije u odnosu na ono kako bi želeli. To je posebna tema, možemo o tome posebno da razgovaramo, da li je odbornik, odnosno poslanik, vlasnik svog mandata ili politička opcija, koliko je dobro što jeste tako, koliko nije. Gospodine Mihajlović. Dobro večer još jednom. Lepo je biti u ovom studiju posle 4 godine. Sasvim je li slučaj, toliko prošli? Toliko me nisu puštali, baš je lepo biti ponovo ovde među vama. Ja sam jako zadovoljen da odgovorim na pitanje nekorektnost potpuno. Ne prema političkim protivnicima, naše jeste da uđemo u političku borbu, ali pre svega prema građanima. Nama koji učestvujemo u ovoj političkoj utakmici, verovatno je svima žao i mislim da ćemo se svi složiti oko toga što na ovim izborima nema trenutno najjače stranke u državi, u Boru, na lokalnom nivou. Znači, Srpska napredna stranka verovatno će i pobediti što se tiče rezultata na državnom nivou, imati najviše glasova, ali u Boru predstavnika, onih pravih, ranijih predstavnika Srpske napredne stranke, onih članova, onih koji su godinama bili u opoziciji, radili iz nekog entuzijazma i ideologije za tu stranku, nema sada na političkoj utakmici. Pod firmom Srpske napredne stranke nastupa jedna interesna grupacija u kojoj je preslikan kompletan menadžment RTB-a i u ovom trenutku se koristi jedna jako bezobrazna zamena teza da onaj ko je protiv političkih stavova te interesne grupacije je protiv RTB-a, što je totalni nonsens. Znači, svi mi smo ovde svesni koliki je značaj, ogroman značaj RTB-a. Međutim, RTB je upravo te interesne grupe ugrožen, RTB u koji je prethodna vlada uložila više para nego što je ova vlada uspela u zadnjih godinu i po dana da obezbedi investicije u celu zemlju. I mi smo kao stranka, demokratska stranka, jako zabrinuta za ono što će se dešavati u Boru i u RTB-u. Znamo da strahovito kasni topionica koja je trebala da bude gotova prošle godine. I zbog toga, zbog sve te nekorektnosti, zbog vela tajne kojim je opasan ono što se dešava u Boru, a što je od životne važnosti za opstanak RTB-a koji nam je svima najbitniji, Demokratska stranka je rešila da pomogne građanima ovog kraja i pre svega ljudima koji su direktno, gradovima koji su vezani direktno za RTB. Tako smo gospodin Dragan Popović i ja došli na mesta za poslanike preko kojih ćemo postati poslanici u Republičkoj skupštini i sigurno će naš glas moći da se čuje dalje i da više utiče na to da nađemo optimalno rešenje da pomognemo RTB-u i ovom gradu da ostanu i da svaka sledeća izborna trka bude mnogo poštenija, tako, kako za nas u drugim strankama, tako i za ljude koji zaista pripadaju SNS. Ovo što sada dešava, to nije SNS. Očigledno ste dobro i još uvijek to radite, prostudirali konstrukciju SNS-a, stižete li da se bavite Demokratskom strankom sagledavajući toliko probleme sa SNS-a? Nemam ja nikakav problem da se bavim, oni se malo više bave nama, bave se godinama unazad, tako da nemam ja vremena niti želim da se bavim. Gospodine Veliću, šta kaže pokret Dveri kada reč o korektnosti kampanje do sada? Pre svega, teško nama da pričamo o korektnosti, jer mi ulazimo kao grupa građana. Znači, Dveri su pre svega pokret koji čine porodični ljudi i koji otvoreno smatraju, to evo ja javno iznosim, da su sve postojeće stranke problem, kancer ovog društva i da nisu rešenje. Znači, oni su na političkoj sceni preko 20 godina, svi su imali kad i da se dokažu i da se pokažu i da kažu što imaju i da urade to što znaju. Koliko su nas puta slagali, izneverili i obećanja i sve to, tako da mislim da više nemaju pravo da se uopšte nešto pitaju i da nešto odlučuju. Znači, red je da se pojavi neka nova, mlada generacija Srba koja će da se pita, a koja nije u tom stranačko-parazitskom sistemu. E, Dveri su zastupnici tih ljudi. Zato što nije uopšte potrebno biti član stranke, mi nemamo članstvo. Znači, nemamo ljudi koji su ucenjeni, uslovljeni, koji su našim spiskovima... Nemate podeljeni. Nikakvu, što se kaže, člansku kartu ili nešto, znači, nemate upis, nemate spisak. To je novi vid političkog organizovanja koje je Srbiji preko potreban. Nemate ni siguran glas. Nemamo siguran glas, nama ne treba siguran glas. Znači, nama je dovoljno da nas ljudi podržavaju. Naprimer, evo u Boru gde se zna kako su se skupljali potpisi za liste. Gde su ljudi toliko bili ucenjeni, uslovljeni i poslom i da im je prećeno da, ne znam, direktor ovaj mora toliko da skupi potpisa, ovaj inženjer toliko. Kod nas, mi smo u roku jednog dana, nama su došli skoro 400
čoveka, samo smo izbacili na Facebooku reklamu, tad i tad skupljamo potpise i plus nama su zadnjima dodelili overivače. Znači to moram da vam pomenem, imali smo kočenje, znači mi bi možda čak bili i među prvima na listi. Znači u toku jednog dana, znači ljudi Bora su došli bez neke reklame, bez pompe. Iza nas ne stoje mediji, iza nas ne stoji Blitz, Kurir, Informer i šta ti ja znam. Nego čisto ono ljudi koji su već, muka im je od svega onoga što se dešava. Znači vide ljudi što se dešava. Tako to samo znači da u Bori još ima tih poštenih, časnih ljudi koji stoje uspravno. Koji se ni ponižavaju autoritetu jednog čoveka, autoritetu neke stranke, nego koji su upravo dali podršku nekim mladim ljudima. A to korektnosti, kao što je rekla Dragana, još uvek se nije zahuktalo. Ali mi non stop, od kako smo predali listu, imamo, ajde da kažem, ne mogu da kažem pretnje, ali ja odem u opštinu Bor i zostaje me čovjek i kaže bolje bi ti bilo da nisi u Dveri, pazi što pričaš. Znači pre sat vremena, znači evo, znači, to mogu da vam kažem. Evo vam prilike, ja sad moram onako u momentu da kažem, evo kamere, pa kažete evo, kako vam pre sat vremena meni stiže poruka, pazite šta ćete pričati. Pa nemoguće da mladi ljudi obrazovni iz Bora nekom toku mogu da zasmetaju, ali s obzirom da smo otvoreno ustali protiv vlasti i protiv opozicije, jer niko tu nije rešenje. Na osnovu vaše rečenice sada, iako sam mislio za drugi deo emisije, ali na osnovu vaše rečenice da su stranke, citiram vas, imale priliku da kažu i pokažu šta znaju, naravno, definitivno naravno. Vaš sistem je grupa građana, čak ne i u sistemu članstva. Da li, evo sad, imamo i predstavnike stranaka koji su opet bili na vlasti? Da li stranka ili grupa građana, koliko je taj instrumentalizam stranački doveo do onoga što vi kažete, koliko nije? Koliko i dalje mislite da je dobra ta stranačka struktura i da se ništa na lokalu ne može uraditi bez lidera i konstrukcije stranke u Beogradu? Evo recimo, gospođo Vidojković, možda od vas. Jesu radikali svojevremeno, sećemo se, i na lokalu imali 13 odbornika, bili u velikoj većini, pa ajde zašto ne i na državnom nivou. Koliko mislite da je dobro baš taj stranački instrumentalizam da funkcioniše, a koliko mislite da upravo ovo što je gospodin Velić rekao, da vi kao predstavnik stranke imali ste svoju šansu, 20 godina unazad, videlo se da stranka kao stranka ne funkcioniše, da mora neki drugačiji sistem da se napravi? Dobro, ne može se reći da stranka kao stranka nije funkcionisala, jer smo mi nekada imali blizu 50% poverenja birača, kako na republičkom nivou, tako isto i po mnogim gradovima. Prvo želim samo da kažem da to ko je kada predao listu apsolutno nema nikakve veze. Srpska radikalna stranka je u rekordnom roku 2010. godine prikupila potpise podrške birača, prvi smo predali listu i nismo prešli cenzus. I to se upravo desilo ono o čemu smo pričali malo pre, zbog pretnje i ucena birača i tako dalje i tako dalje. Vi ako sada recimo pogledate koliko su te pretnje strašne i koliko već postoje ovde u Boru, a svi znamo za tu priču i već smo je svi pomenuli, da recimo jedan čovek mora da dovede desetoro i sada vi u RTB-u imate oko 5000 zaposlenih. Ako 5000 zaposlenih mora da dovede po desetoro, to znači da je potrebno 50.000 ljudi da samo oni dovedu, a birača je u Boru oko 46.000, što znači mi ćemo morati da uvozimo birača iz drugih gradova. Eto, vidite u kakvu smo mi sada nelogičnost došli. A ovo što ste me pitali, konkretno što se tiče Srpske radikalne stranke, mi nikada u tom pogledu nismo zavisili od vrha stranke. Stav Srpske radikalne stranke jeste taj da mi na izbore izlazimo samostalno. Znači, mi nikada ne izlazimo u koalicijama, nikakvim, a nakon toga kako ćemo formirati koalicije, to je znači isključivo naš stav ovde, jer znači onda gledamo programski koliko se slažemo sa nekim drugim strankama i na osnovu toga formiramo sve te druge koalicije. Tako da što se toga tiče, zapravo u Srpskoj radikalnoj stranci je jedna velika demokratija, da tako kažem. Gospodine Mihajloviću, koliko vi mislite da evo priča gospodine Velić ima suštinu i da su stranke imale svoju šansu i da jednostavno to više ne funkcioniše na taj način? Ja bih se prvo osvrnuo na odnos grupa građana i stranaka, pošto uzet ću sebi za pravo. Ja sam osnivač i pokretač, rekao bih, najuspešnije grupe građana u istoriji više partijskog sistema, odnosno izbora u Boru. Ušli smo u drugi krug sa gospodinom Rankićem kao grupa građana 2006. i tada smo do nogu potukli sve tadašnje postave stranaka. Međutim, ono što je mene nagnalo da uđem u Demokratsku stranku, čiji sam sistem vrednosti od kada znam za sebe, za politiku, cenio, ja ću izneti svoje iskustvo, nadam se da će mladom kolege koristiti.
jednostavno, ako ste od srca u politici, želite da menjate stvari na bolje, a bolje ćete menjati kroz sistem koji je organizovan vertikalno. Ne možemo samo u lokalu menjati stvar za lokal. Da nismo imali neku strukturu, da nismo imali način da dojavimo u Beograd da treba Demokratska stranka da podrži izgradnju nove topionice i još mnogo stvari koje su se dešavale u Boru, ne bismo imali sve ovo što se dešava. Znači, treba poštovati strukture koje postoje u celom svetu što se tiče politike. Prema tome, simpatična ideja grupa građana, ja ne bih mogao da budem licemeran da kažem da ne podržam taj koncept, ali ako želite da pomognete ljudima na ozbiljniji način i na, tako kažem, sistemski način, morate da se bavite politikom kroz stranke. A to je za grupu građana. Ako imate stranku u kojoj ste vi lider na lokalu i stranka osnovana na lokalu, da li onda moguće uraditi takve stvari, kao što kaže gospodin Mihajlović, velike, mislim pod navodnicima? Znate kako, ja poštujem sistem i treba uvek sarađivati, pa da govorimo o lokalu i o institucijama sa najvišeg nivoa u vladi gore, ali ja mislim da je sasvim pogrešan taj sistem gde treba preslikati vlast na lokalu kao što je na Republici. I mislim da to nije dobro, jer sa te strane šta će nam onda volja građana? Znači, onda nam nisu ni potrebni izbori. Ako mi trebamo da preslikamo svuda kako su rezultati republički, pa onda ajmo da pravimo u svakom gradu i takvu koaliciju i da takvu vlast imamo. Mislim da to nije dobro. A nažalost to imamo i sada, imali smo i u prošlosti. Ja sam 2008. Prekomponovanje, to je... Prekomponovanje, da. 2008. godine kad sam prvi put postao odbornik u Skupštini opštine Bor, ja sam to upravo rekao. Mislim da to nije dobro. I sa te strane, to su krive centrale iz Beograda. Jer ako se to tako radi, onda vi sa lokala malo šta možete da čujete od tih lokalnih lidera, tih ljudi koji vode te odbore tih političkih partija. Sedište moje političke partije jeste ovde u Boru i nama je mnogo teže, znate. Mi nemamo nikog u Beogradu da izađe kroz medije, da ispriča onu priču koji će čuti svi građani Srbije, mi imamo mnogo teži put da dođemo i do birača, i do glasača, i do samih građana, upravo zbog toga, zato što mi moramo mnogo više da radimo na terenu i mislim da je to bolje. Jer tada u kontaktu sa građanima, kroz prezentovanje te politike koje mi prezentujemo, mislim da sa te strane možda smo u težoj situaciji, ali mislim da je to pravi put. Vi ste mi za početak prvi sagovornik u onoj krucijalnoj temi političar na lokalu, teškoće ili privilegija. Koliko aktivno bavljanje politikom i učešće u svemu tome nosi svoje poteškoće kroz posao, kroz sve ono što vas okružuje i oblasti u kojima funkcionišete i koliko baš i kao odbornik i u svim tim političkim sekvencama imate poteškoća da istaknete ono što želite kada reču politici? Pa to sad zavisi. Ako ste principijelan i ako se zalažete za one ciljeve, za onaj program koga imate i time se vodite u političkom životu, onda ćete imati problem. Oni preletači o kojima ste vi govorili na samom početku, oni nemaju problema, jer će oni začas iz jedne političke partije otići u drugu, neće imati problema na poslu, neće imati problema nigde. Imate li vi problema na poslu? Ja imam ozbiljnih problema. Zbog političkog delovanja i to nije aktivno, pogotovo kada za govornicom u Skupštini opštine ističete ideje, mišljenje i stavove. Ja tih problema imam i ja sam jedan od retkih... Koje vrste? Evo sad, ajde, koliko vi želite, ja ću da se kažem da pitam, ali koliko možete da se... Koje su to konkretni problemi? Jedan od problema je taj da ja već 10 godina ne mogu dobiti specijalizaciju u zdravstvenom centru gde radim. Iako su se delile specijalizacije bez ikakvih kriterijuma, bez onako inkognito, niko nije znao kada je konkurs, koji su kriterijumi da se dobije, tako dalje. Sa druge strane, vi danas, ako želite da se zaposlite, znači u nekoj instituciji kao što je zdravstvo, prosveta, vi morate da budete, da se učlanite u tu političku partiju koja je sada na vlasti u ministarstvu, da biste imali mogućnost da dobijete eventualno specijalizaciju ili da se zaposlite. Svi mladi lekari danas su, hteli ne hteli, bili prisiljeni ili ne, ali ja znam od mojih kolega, učlanili se u SPS. Kako bi se zaposlili, eventualno dobili specijalizaciju. To je isto tako u prosveti. Znači, onaj koji je... Ja kad sam ušao u politiku, ja sam bio svestan svih posljedica koje mogu da me zadese. I one su me zadesile. Ja nikog ne mogu da krivim zbog toga. Ja sam izabrao takav put, malo teži put, ali to je moje, da kažem, tako sam ja želao.
ali imate mali broj ljudi danas koji su spremni da od početka do kraja budu principijalni, da budu tu gde su krenuli, pa bez obzira na sve probleme koje imaju, istraju na tome. Vi ste sami rekli, preletačima puno. I to je već u zadnje vreme toliko uzelo maha da jednostavno, kada smo imali sednice Skupštine jednog momenta, ja više nisam znao koju političku partiju. Na svakoj sednici se desi da je neko preletao iz jednog odborničkog kluba u druge. Prema tome, to je toliko uzelo maha, bilo je to i u prošlosti, ali da kažemo u ovom zadnjem mandatu zaista. Pa i mi smo izgubili jednog odbornika koji je dobio mandat na našoj listi, gospodin Grujić iz Gornjana, onako ladno je prešao drugu političku partiju, bez problema, bez pardona, bez stida. To je njegovo pravo. Sad samo je pitanje kako će reagovati glasači i da li će glasači na ovim izborima dati istu podršku, pogotovo tim ljudima koji su preleteli iz jedne političke partije u drugu. Ali kažem još jednom, centrali iz Beograda vuku određeni procenat glasova i nama je mnogo teže koje radimo na lokalu, tu su nam sedište i nama je tu mnogo teže. Gospođo Vidojković, najaktivniji period bavljenja politikom je bio dok ste se bavili novinarstvom. Subjektivan moj lični stav je da je tek to bilo teško, ne u smislu poteškoće da imate pritisak, nego da ukomponujete te dve stvari. Aktivno bavljenje politikom i novinarstvo. Novinarstvo nekako objektivno je bilo. Kako ste to uspevali? A dodatno pitanje je ono što sam pitao gospodina Balaševića. Imate li vi pritisaka? Da li vi imate određenih problema? I smatrate li da kada neko se u jednoj ovakvoj sredini kao što je bavi aktivno politikom, da je to više otežavajuće nego olakšavajuće okolnost, odnosno privilegija? Ja mogu da kažem da, eto, hvala Bogu, ne radim. Tako da na mene trenutno niko ne može da vrši pritisak. Bar nemam zvanično ni jedan posao i ne postoji firma u kojoj ja zvanično radim i u kojoj primam platu. Ja sam izuzetno dobru saradnju imala tada sa svim zaposlenima u Šrifu, jer da je nisam imala, ja ne bih mogla da iznosim sve te podatke koji su bili tačni. Ja sam čak tada nekoliko puta bila u situaciji da budem pozivana na razgovor od strane raznih direktora koji su se ovde menjali i koji su na mene vršili pritisak, da im kažemo odakle mi te informacije. Naravno da mi na pamet nikada nije palo da odam izvor informacija, niti ću to ikada raditi u buduće. A vidite, tako smo došli u jednu kontradiktornu situaciju, da ljudi koji su u svom poslu mnogo lošiji od mene i dan danas rade, a nekada su bili moje kolege. Ali to je zbog toga što su oni spremni da pređu iz jedne partije u drugu, pa onda iz druge u treću, a garantujem da ne poznaju suštinu programa nijedne stranke u kojoj su bili do tada. Ona prva rečenica, hvala Bogu, nigde ne radim pa nemam pritisaka, da li to znači da ako čovjek hoće da se potpuno posveti politici i da ne zavisi od ničega i da ga niko ne bi uslovljavao ili vršio pritisak, da je najbolje da bude bez posla. Eto, upravo smo došli do te kontradiktorne situacije. Da, to jeste nešto što sam ja zaključila nakon izbora 2010. godine, kada sam, znači, imala pritiske i ostavila posao u firmi u kojoj sam tada radila, a nakon toga 2012. godine mi se to isto ponovilo i jedino sa čime ja mogu to da povežem, to je aktivan rad u Srpskoj radikalnoj stranci, ali verujte mi, mene je to samo ojačalo. Gospodine Mihajloviću, vi nažalost imate posao, pa izvinjavam se, da. Jedna digresija, spomenuo ga je gospodin Mihajlović, spomenuo gospodina Rakića. Lično me zanima, video sam, odnosno bio sam na dežuran kada ste predavali listu, nisam video gospodina Rankića na listi, u jednoj rečenici pojašnjenje, gdje je gospodin Rankić? Gospodin Rankić je u Boru, on radi u Borskom turističkom centru, a ako me pitate zašto nije na listi... Na listi, to. Zbog toga što je on bio prvi na listi 2010. godine, birači ga tada nisu prepoznali kao nekoga za koga treba da glasaju, za razliku od 2006. godine, kada se Srpska radikalna stranka jedina iskreno borila protiv pljačkaške privatizacije RTB-a Bor, kada su sve druge stranke ovde na lokalu uputile jedno pismo, gde su njega okarakterisale kao čoveka koji radi protiv države, koji hoće da izazove državni udar i tako dalje i tako dalje. Jeste tada on imao veliku podršku Srpske radikalne stranke, ali je takođe imao i podršku velikog broja ljudi tada zaposlenih u RTB-u koji su ili bili u nekim drugim partijama ili su bili potpuno apolitični. Znači, ono što je suština jeste da tada RTB Bor nije bio spasen, da ga nisu spasli srpski radikali, RTB Bor danas ne bi postojao, jer setite se, istovremeno se dešavala i privatizacija FOD-a.
gde se sada FOD nalazi, na istom tom mestu bi se sada našao. Moram sam da pitam, je li ipak je gospodin Rankić sa svojim statusom političar u aktivnoj politici bio, video sam da ga nema, pa me lično interesovalo, a verovatno i gleda od sebe. Ali eto vidite, to je ono što sam malo pre rekla, vi nikada ne znate kako će birači reagovati. Znači, neko mi je bio potreban 2006. tada sam glasao za njega. 2010. mi nije potreban, neću glasati i na to se svodi. Da li je gospodin Mihajlović potreban 2014. biračima Bora i imate li poteškoća što se tiče aktivnog bavljenja politikom? Pa ja sam prošao nekih 8 godina aktivnog bavljenja politikom i mogu sa čuđenjem da kažem da recimo 2006. godine u drugom krugu izbora zaista smo imali oštar verbalni naravno sukob sa gospodinom Rankićem. I on je tada stoji za jedne ogromne organizacije Srpske radikalne stranke. Međutim, ja želim da kažem da su to bili najkorektniji politički protivnici koje sam imao u životu. Znači, najkorektniji u odnosu na ove sada ili uopšte sve? Uopšte, znači globalno. Zato što nije se desilo nikada ni dobacivanje, niti bilo koja vrsta pritiska, čak ni kada su radikali bili na vlasti, niti bilo šta drugo. Svi su oni shvatili da je to jedna politička utakmica. Jesu li to bili oni izvorni radikali ili su sad naprednjaci? Koji su korektniji, oni izvorni ili... Tad naprednjaci nisu ni postojali. Dobro, mislim na ove sada naprednjaki. Originalni radikali, od kojih su, neću da kažem da oni koji su prešli u naprednjake nisu svi korektni. To je njihova promena političkog stanovišta. Hoću da kažem da je tada bila žestoka utakmica gde, evo, rekla je Dragana, sve stranke jesu potpisale neko pismo, ali grupe građana nisu, znači ja nisam učestvovao u tom pismu i mislim da je to bila jedna od najboljih utakmica ikada što se tiče borske političke scene. A što se tiče pritisaka, nažalost, moram da kažem da nikada nekorektnih ljudi nije bilo nego onih koji su unutar vaše stranke na nekoj pobedničkoj strani kada se napravi sukob u vašoj stranci. Znači, ja sam konkretno vojevao dosta puta u Demokratskoj stranci, jer sam se uvijek zalagao za razmenu ideja i gledišta. Nažalost, nismo uspeli da zatvorimo stranku od unutrašnjeg mešanja, pogotovo 2011. godine. Ono što se desilo sa članovima Demokratske stranke koji su tada bili na listi koja je okarakterisana kao moja, nije zabeležen takav politički progon i maltretiranje kao što se tada desilo. Znači, neki ljudi su smenjivani sa mesta direktora, neki su dovedeni do toga da dožive infarkt, da umru. Neki su samohrane majke su ostale na ulici. Sve od tih nekih ljudi koji su 2010. godine, kada smo mi osvajali mandate preko kojih su ta mesta zaštićena i postavljena, bili na drugim političkim stranama, pa su posle malo bili u ime Demokratske stranke na direktorskim mestima, sada su u drugoj ili u trećoj opciji. Onaj deo priče što sam pomenuo u najavi kako opstati u politici, mada je akcenat prvo ostati u svojoj političkoj opciji, pa tek onda, jer će mnogo više štete da uradi ona iz tvojih redova nego iz druge političke opcije. Znate kako, to je politička borba i sukob političkih stavova. Jednostavno morate da raščistite sa tome. Hoćete mi kažete, izvinjam se, da ste mnogo više pritisaka imali unutar svoje političke opcije, mnogo više neprijatnosti nego od drugih političkih. Tako je. Ono što hoću isto da kažem, da ti ljudi koji su se time bavili unutar Demokratske stranke, sada više nikog nema unutar Demokratske stranke, oni su bili i ostali sramota jednog perioda Demokratske stranke. Ono što priča Peđa Balašević o nekim pritiscima, o nekim ucenama, to su sa sobom poneli ti ljudi koji su sada, ja ne znam, u jednoj, drugoj, trećoj stranci. Jedni su prošli put zajedno za Srbiju u SNS, jedni su zajedno za Srbiju Nova demokratska stranka. Znaju oni o kome pričam. Ima onaj jedan što se toliko ugojio od sekiracije za Demokratsku stranku da sada ujutru kad se probudi pita se u kojoj sam ja beše stranci. Tako da mislim da su oni kojima je nečista savest najveći i najnekorektniji u politici. Znači, ako želite da se bavite politikom, ja se nadam da ćemo evolucijom političkom doći do toga da se korektni ljudi konačno i oni koji nisu ukljeni, koji su dosledni, bave politikom, jednostavno morate da budete načisto sa sobom, jer hoćete da zastupate svoje stave, jer hoćete da napravite da nešto bude bolje, da toj deci, da tim ljudima oko sebe ostavimo nešto bolje ili ćemo raditi samo za sebe. Pa onda, ako znači bude ovaj drugi odgovor, onda ćemo da jurimo, da uzemo, da budemo direktori, da uđemo upravno odbore, da uzmemo stanove od ovog grada ili od RTB-a, pa ćemo kada bude bila situacija kad se vidi da opada ta popularnost, a najviše opada zbog nas, onda ćemo da izađemo u drugu pa u treću opciju i da se vrtimo u krug sa našim istomišljenicima.
Gospodine Veliću, meni još uvijek u glavi odzvanja vaša rečenica da su vama pretili. Evo još jednom vas pitam, da li samim ulaskom definitivno u politiku, aktivno bavljanje politikom i kroz konferencije, evo sad učićem na izborima, da li mislite da uopšte u Boru prisutna ta politička nekorektnost, da li Bor ima tu neku specifičnost ili je to tako svuda i kako mislite da izađete na kraj pre svega sa samim sobom, jer takve neprijatnosti prvo čovjek treba sam da se izbori sa time, a tek onda i sa nekim spoljašnjim efektima? Pa, prvo, evo kao što ste čuli šta su izložile moje kolege, što samo potvrđuje moju tvrdnju da su stranke problem. Znači, pogledajte šta se dešava u Demokratskoj stranki. Čim nestane interesa, to se raspada na hiljadu strana. Srpska napredna stranka je trenutno mehur u sapunici koji će da pukne. Znači, u svim gradovima Srbije iz drugih stranaka lete kod njih. To je sistem koji će sam od sebe da se raspadne zato što je zasnovan na nemoralu. Nekarakterni ljudi su u pitanju. Znači, ljudi koji samo vole, znači, da se njima služi, a ne da oni služe. Jer imate fantastičan jedan manifest. Pretpostavka stvaralačke demokratije koju je napisao Ivan Iljin. Da je on politiku vodi kao služenje. Znači, kao služenje drugom. I zato smo mi ovde čak i izašli, ali naravno još nas nisu ispoštovali niti stranke na vlasti, niti stranke na opoziciji u Boru. Znači, kad vam izađe glasač i da vam mandat, znači glasuje za vas, znači vi ste dužni da njemu služite, a ne on da služi vama. I mi smo pokrenuli tu inicijativu, ja se nadam da će to neko da usvoji, je da se svi odbornici u Skupštini opštine Bor i svi članovi upravnih odbora raznih firmi i preduzeća radnih upravnih odbora ovde što je su opštini Bor, koji primaju dnevnice, da se odreknu tih dnevnica i da opština Bor napravi fond za lečenje bolesne dece ili za pomoć kom je god potrebna. Prosto i jednostavno, odreknite se vaših dnevnica, vi ste tu da služite, to je isto kao da se bavite sportom i pozove se selektoru prvih 11. To je privilegija biti tu, ali oni neće da služe. O tome se radi i zato su stranke problem. Evo, pogledajte šta se dešava u svim strankama. Znači, to nisu više rešenje. Oni nemaju opcije ni za jedno rešenje, oni nemaju mlade ljude, nemaju ideju, sve to istrošeno, sve to ufucano. Znači, ta politika je bez budućnosti i bez alternative. Koja politika kad u Boru mogu gledati jedne iste ljude? Gde su vam ti mladi ljudi? Šta je mladi ljudi služe? Da čiste sneg, da dele letke i da maltretiraju ljude od kuće do kuće, da kucaju na vrata. Da se čuje glas tih mladih ljudi koji su, ne znam, u SNS-u, u SPS-u ili nema ih. Zato što i mladi ljudi ne trebaju. A to što se tiče pretnje i da li ima problema baviti se politikom kao mlad čovjek u Boru, evo, prosto na svom primjeru da pokažem, da ima još 5-6 primjera iz moje bliže sredine. Ja sam bio volonter pripravnik u opštini Bor. Znači, radio sam kao saobraćajni inspektor. Stipendista sam opštine Bor. Znači, završio sam i diplomski i postdiplomski studij. Imate odeljenje za prirodne i društvene delatnosti opštine Bor, koji nema saobraćajnog inženjera. Imate direkciju za izgradnju Bora, koja se bavi održavanjem puteva. Nema saobraćajnog inženjera. Savet za koordinaciju poslova vezanih za bezbednost saobraćaja. Nema ni jednog saobraćajnog inženjera. Niste bili podobni da... Nisu me ostavili iz prostog razloga, sad možda tu ima i dveri utisak. Drugi stvar, zato što nisam ucenjen, nisam nikako uslovljen i neću da ćutim. Njima u opštinskoj upravi trebaju ljudi koji će da ćuti, koji neće da rade posao. Zašto? Zato što nikom u opštinskoj upravi nije cilj da se reši problem. Njima je bolje kad se problemi ne rešavaju, zato što daje mi mogućnost da više vladaju, da više drže narod u nekom strahu, u nekoj izolaciji. Naprimjer, raspiše se konkurs. Na moje mesto primi se devojka bez konkursa, primi Ljubinka Jelić. To svi u inspekciji znaju, to svi u opštini znaju. Evo, skoro se raspisao konkurs. I ponovo prime snajku od predsjednice suda u opštini Bor. Znači, meni, pazite, znači nije, to je veliki problem. Zato što vas oni teraju da se vi ponizite. Znači, meni otvoreno opštini Bor kažu promeni političku opciju. Ako hoćeš da ostaneš u Boru. Ko vam je, gospodine Veliću? Ko vam je konkretno rekao? Ljubinka Jelić mi je rekla kao, ako hoćeš posao u Boru, idi kod Blagoja Spasovskog i Milinka Živkovića. Ja kažem, pa šta, nije dovoljno moje obrazovanje? Nije dovoljno što sam stipendista opštine Bor? Mene je opština Bor stipendirala moje studije i oni su u obavezi da me zaposle. Znači, ja vam kažem, to nisam ja usamljen slučaj. Da sam usamljen slučaj, to bi bilo i dobro. To bi znao da stvari funkcionišu ako je jedan takav slučaj. U pitanju je više slučajeva. Moja drugarica koja je stipendista i države i opštine Bor i fona radi kod privatnika za 12.000, već 2 godine u prodavnici. Znači, mi imamo veliki problem
a te ljude nema ko da predstavi. Evo, molim vas samo, pošto su i oni znači, malo dužili, da dokažem da je moguće baviti se politikom, a ne biti u stranci. Deklaracija za GMO, fantastična jedna akcija Dveri, praćena tribinom i materijalima i svim. Naterali smo odbornike u Skupštini opštine Bor da Bor, opštinu proglasili tolerantnom na GMO. I to je velika pobjeda Dveri, a nismo ni u poziciji, niti u vlasti, niti u stranci. Predali smo porodičnu deklaraciju. Šta to znači? Da se svi odbornici u Skupštini opštine Bor i bilo koja vlast obaveže da će sprovoditi porodičnu politiku i da će sve biti u interesu naših porodica. Primjer, Dveri su jedine koji su prepoznali današnji fenomen, to su samohrane porodice. Znači da nemamo ni jednog zaposlenog. Vi imate neke porodice u RTB-u da rade po 4-5 člana, a imate porodice gde niko nije zapošljen. Znači to je neverovatan problem i u Boru koji imamo i u celoj Srbiji. I tu porodičnu deklaraciju su odbili do svoje. Naši borski političari koji su na vlasti u opoziciji nisu je zastavili na dnevni red. To je sramota. A onda sad kad smo predali listu i kad su ljudi videli da na našu listu ima tri trudnice, tri žene kojima je više muka od papirologije i sve, koji hoće da kažu to što imaju, onda od strane SPS-a, od dela SNS-a, kako to trudnice na listi, a ovamo odbijaju do svoje porodične deklaracije. Gospodine Balašić, izvolite. Ja bih samo kratko, prvo znači, da ne pređemo olako preko ovih pretnji. Mislim, ovo je za svaku osudu i ja se nadam da ste vi to prijavili nadležnim organima, policiji, nekome da ne mogu da kažem, pravite, ne mogu da kažem zato što to dolazi i preko društvenih mreža i preko maila. Znači, nije to potpisano, ali to se vrši pritisak. Nije to pretnja da će neko da dobije batin, da će neko... Nego to se vrši pritisak da se ne bi reklo to što treba se kaže, da bi se kao mlad čovjek povukao, jer sam ostao bez posla. Dobro, samo ovo što kolega ovde iznosi, to nije nastalo sad u ovom periodu, da kažem, da neko treba da se zaposli da bude član političke partije koja je na vlasti. To se dešavalo u zadnjih 10 godina. Znači, to je jedna praksa koja je ustaljena u 10 godina. Znači, to nije izmislila Srpska napredna stranka danas, nego to su sve političke partije koje su bile na vlasti, znači, od Republike gore pa na lokalu od 2000. godine, pa da ne pričamo o 90. godinama. I tu se urušio taj sistem vrednosti. Sada više nije bitno da li vi imate školu, znanje i neku vrednost, nego da li imate člansku kartu te političke partije. Da li je to čistačica, da li je to neko sa nekim većim obrazovanjem. Znači, svi imaju odgovornost za tako nešto. I ovo je zaista krajnji moment da se tu nešto promeni. Ne samo na lokalu, to je i šire za naše društvo. Jednostavno, više ovako nećemo moći da funkcionišemo. Urušilo se sve. I taj sistem vrednosti... Jesmo li došli do kraja? Pa, blizu smo tog kraja. Mislim, zaista smo blizu tog kraja. Jer na ovakav način mislim da oni kvalitetni ljudi u ovoj državi napustit će. I ovako je dosta mladih ljudi napustilo Srbiju i ono malo što je ostalo kvalitetnih ljudi koji mogu da doprinesu i da daju svoj doprinos, oni ako nisu u političkoj partiji, oni ne mogu niti da se zaposle ili ako rade, ne mogu da isplivaju, da budu na nekoj funkciji, na nekom položaju, da daju više zbog svog znanja, zbog svog umeća, zbog svog rada. Nego će tom selekcijom loših kadrova i dalje da imamo direktore. Iako smo promenili zakoni i rekli da mora da ide preko konkursa, da nemamo više upravne odbore, nego da imamo nadzorne odbore, to ništa nije profunkcionisalo. To je izgleda ostalo samo za kampanju, kao što i danas imamo kampanju, otvaramo neke ambulante samo u toku kampanje, govorimo o lekarima u nekim ambulantama. Dao sam primjer, radim u zdravstvu, ali to je ta situacija u kojoj se mi nalazimo. Samo dok su izbori, kad prođe izbor, sve to zaboravimo. Ja ne znam dok li ćemo ovako. Mene zaista plaši da ćemo doći u situaciji gde ćemo izgubiti ono kvaliteta malo što je ostalo u našem društvu, da će ti mladi napustiti državu Srbiju i da ćemo tavoriti, čamiti u tom sivilu i zaista ne vidim nikakvu perspektivu ovog društva. Kada govorimo o članstvu, Srpska radikalna stranka ima iskustva sa članstvom koje je otišlo u Srpsku naprednu stranku. Koji je to moment bitan kod tih članova da veliki broj tih ljudi odlazi baš u stranku koja je na vlasti? U jednom momentu gde gospodin Velić kaže kao mehur i šta god da se desi za godinu, dve, to će puknuti. Tako se, pod navodnicima, ako se slažete sa mnom, pročistila, ako se slažete sa tim terminom, mada to demokrate potenciraju taj termin, pročistila Demokratska stranka. Koje je to članstvo? Da li ono uvek ide ka vodećoj stranci i na koji način ste i jeste li sigurni za članstvo koje ste zadržali u Srpskoj radikalnoj stranci da je to članstvo iz ubeđenja?
najpre ćete morati da pitate te koji su tamo prešli, ali koliko ja mogu da vidim, ti ljudi su bili uglavnom prevareni. Njima su obećavana direktorska mesta, ministarska mesta, poslanička mesta, tako da recimo ako je 300 ljudi u Boru prešlo u Srpsku naprednu stranku, samo dajem primer, oni su svima njima obećali da će biti poslanici. A retko ko je stavio prst na čelo i rekao pa ne može biti 300 poslanika ako skupština broji... Izbor. I to samo izbora, da, ako sama skupština broji 250. Ja se recimo sećam neposredno nakon tog neuspjelog pokušaja puča u Srpskoj radikalnoj stranci, bili su izbori u Negotinu. Ja sam bila tamo u ime Srpske radikalne stranke i dešavalo se kad se mi pojavimo na vratima kod nekih birača, oni kažu da, da, mi smo za Srpsku radikalnu stranku, za Tomu Nikolića. Oni su sada bili i oni su nama rekli mi smo prava Srpska radikalna stranka, a ovi tamo koji su ostali, oni više nisu prava Srpska radikalna stranka. Znači, velika podvala je u tom smislu bila u pitanju, ljudi nisu mogli da procene trenutno da je reč o tome, ali koliko ja kontaktiram ovde sa nekim ljudima iz Srpske napredne stranke, ti prvoborci su sada izuzetno nezadovoljni zbog toga što su poslednjih iz nekih drugih stranaka u Srpsku naprednu stranku došli ljudi i onda su ove potisnuli. Ako razgovaramo o instituciji preletači, posmatramo njihove motive, da li je posao za njega lično, da li je posao za suprugu ili bilo šta slično u pitanju interes, koliko onda možemo da žalimo takvu osobu koja želi da obezbedi egzistenciju za sebe i svoju porodicu, iako se prilagođava sistemu, da jedino na taj način, što kaže gospodin Balašević, da se učlani u političku opciju koja god treba, ako je za školstvo ili ovo, to je ova, ako je za ovo, to je ova, i da ako on samo želi da se prilagodi sistemu i krajnji cilj da obezbedi egzistenciju za tu porodicu, koliko treba da osuđujemo takve pojedince? Moja omiljena krilatica je inače danas mene u tebe izdala, sutra će tebe u drugoga. Taj koji je spreman da napusti jednu političku partiju zbog stana, pa će, stanova pa više kasnije... nema, stanova više nema. Da, posao to smo završili, posao je u pitanju. Zbog posla jeste spreman. Da. I jel ga treba osuđivati? Da, ali vidite, vi sad imate još jednu paradoksalnu situaciju. Dešavalo se recimo da u Srpskoj radikalnoj stranci suprug radi, a da mu ne radi supruga. Onda su mu u SNS-u obećali da će ona dobiti posao, međutim, kada su tamo oboje prešli i on je ostao bez posla. Pa treba li supruga da pređe suprugu vamo? To je dobra opcija, kada je suprugu jednoj, suprugu drugoj. Ne, ne, oboje su prešli. Oboje su prešli tamo, ali umesto da i njoj daju posao, i taj čovek je dobio otkaz. I kako sada vi možete da žalite jednog takvog čoveka, makar koliko je egzistencija bila u pitanju? Razumete? Jer ako će se ljudi tako prodavati, to je onda jedna obična prostitucija, politička i ništa drugo. A ako će se svi politički prostituisati, onda politika gubi svaki smisao. Onda je treba apsolutno ukinuti. Ej, i sve to onda dovodi do ovog apsolutizma u kome se sada i Bor nalazi i u ovoj autokratiji u kojoj smo teški, svi trenutno. Stigli smo do teških termina. Gospodine Mihajloviću, kako vi gledate baš ovo isto pitanje kao za gospođu Vidajković? Prosečan, znači, bivši član Demokratske stranke koji je možda prešao neku drugu stranku da bi dobio posao, vi ga možda lično žalite, ali kad sagledate njegov interes, odnosno cilj, da on želi da obezbedi egzistenciju, da ga lično ne interesuje politika, da nema neke ubeđenja, da čak i dovoljno ne poznaje ta neka politička delovanja, sisteme vrednosti i bilo šta, nego se samo rukovodi interesom da opstane, da kao porodica opstane. Demokratska stranka je naučila neke lekcije od glasača pre dve godine. Shvatili smo svoje greške i radimo intenzivno na ispravljanju istih, pre svega u selekciji novih članova, jer smo, kao što ste i malo pre rekli, bili neimuni na talas novih članova koji nas je zapljuskivao tamo negde od 2008. godine, pa nadalje, i stvorila se neka fama da treba ući i u Demokratsku stranku pa dobiti posao, što je tada u tom trenutku bilo u neku ruku i tačno, jer su se promaljali neki ljudi koji su isto tako iz unutrašnjosti, iz rukovodstva stranke to tako doživljavali. Međutim, mi zaista želimo da menjamo stvari i, kažem, kažnjeni smo od glasača zbog takvog sistema, isto će svi biti kažnjeni, i oni koji sada imaju te talase dolazaka, i mislim da jednostavno treba napraviti sistem. A što se tiče ljudi koji izlaze iz stranke zbog posla, pa znate kako, na ovim, u prethodnih nekoliko nedelja, stotinak mojih prijatelja, rođaka, kumova i svega ostalog je potpisalo podršku za jednu političku stranku koja, zna se koja, jedina skuplja na silu. Odnosno, to ne skuplja stranka, nego oni koji su na čelu njene liste.
Ja sam imao stotine poziva, teraju nas na silu, potpišemo, ostaćemo bez posla. Nema čoveka kome nisam rekao, potpiši odmah. Znači, uzmi, potpiši, kada izađeš da glasaš na kutiji, si sam sa sobom. I ljudi to je onaj moraju... siguran glas, što u stvari ne mora da ja znači. Ja ne znam kako, znači imate kako tu... Kako vi gledate na siguran glas? Šta znači tom nekom predstavniku političke opcije što mu vi donesete 20, 40, 80 sigurnih glasova? Sigurni glasovi su jedna ozbiljna nauka koja se radi 20 ili 30 godina u celom višestranačkom svetu, nije izmišljena u Srbiji, ali ovo što imamo ovde, to je vulgarnost u odnosu na siguran glas. Znači, ako hoćete siguran glas, to je glasač koji godinama deli sistem vrednosti i ideje koje promoviše vaša stranka, koji učestvuje u vašim akcijama, koga nije strah niti sramota da učestvuje u vašim akcijama, koji stoji na štandovima, deli letke, zato što zastupa te ideje. Ovdje siguran glas samo potpis. Pa to neki ljudi misle. I jednostavno i građani, i radnici, i penzioneri, svi mi moramo da budemo načisto. Hoćemo li da budemo robovi pa da nam pretnjama izvrče te sigurne glasove, ili hoćemo jednostavno da im kažemo nema problema majstore, evo ti siguran glas, pa se vidimo 16. kada budemo iza panoa. Znači, ja preporučujem svima da masovno potpisuju, evo ako treba potpisaću i ja. A šta ću uraditi kad ostanem sam iza panoa? Pa zna se šta ću uraditi. Ja se i 2000. kada smo 5. oktobra isterali sličnu ekipu, Centarfor je uglavnom bio isti i tada iz te neke vladajuće strukture, ja se izvinjam samo, i tada smo se borili protiv tiranije, i jednoumlja, i nasilnog, i vikanja, i gađanja telefonima, i svima i svega ostalog, i sada opet treba da pustimo to. Pa nemojte da dolazimo u neku čudnu situaciju da neko zarad svog položaja pretvara sve radnike svoje u taoce, pa sada kaže, ja sam sad u ovoj političkoj opciji, svi za mnom, a ko je protiv nje, onda je on protiv vas. Znači, nemojte tako da radimo, ima mnogo boljih sistema i mislim, gospodin Balašević je rekao, ne mogu da se složim sa njim, 10 godina se radilo tako, 2006. godine, 4 dana pred izbore u lokalu, stranka sa kojom je on sad u koaliciji smenila je generalnog direktora RTB gospodina Stojadinovića zato što nije htio da učestvuje u kampanji aktivno. I to jednim pismom. Znači, bilo je i takvih primjera, jednostavno mislim da 10 godina nije prava reč. 2010. godine Blagoje Spaskovski je bio zastupnik jedne od stranaka iz vlade, ali jednostavno ja, pošto sam bio aktivni učesnik kampanje 2010. godine, siguran sam da nikome nije pretio. I siguran sam da bi naš politički sukob počeo još tada da sam imao informacije da se ikome preti. Tada smo još bili na formi moljenja. Ali se sada to malo promenilo. Izvinite, imam još malo do kraja, kratko samo da komentarišem. Samo kratko. Znači, ja ne bih da govorim o mojim političkim koalicijnim partnerima. Ja mislim da se mnogo šta promenilo u toj političkoj partiji, pogotovo od kad je došao gospodin Dragan Marković, jedan pošten i iskren, jedan od retkih poštenih iskrenih političara na našoj lokalnoj sceni. Ali ja bih pitao gospodina Mihajlovića, da li vam je smetalo kada je gospodin Blagoje Spaskovski zajedno sa gospodinom Tadićem, kada je tada vodio Demokratsku stranku, radio kampanju za vas i za predsjedničke izbore, pa čak i za parlamentarne izbore, kada je rekao da tada bez gospodina Tadića nećemo u Evropu i nema spasa za RTB. Znači, znate kako, dobro je onda, a sada nije dobro. Mislim da svako se prilagođava kakva je situacija. Prema tome, čisto me zanima, kakav je vaš stav u vezi toga? Evo, samo kratak odgovor, imamo još nekoliko minuta, evo. Da, jako mi je drago da odgovorim. Ja sam među većinskim delom članova Demokratske stranke i u Boru i u Srbiji koji je žestoko zamerio gospodinu Borisu Tadiću na nečemu takvome, jer Demokratska stranka od reosnivanja 89. ga i neke institucije opštinskih odbora, mesnih odbora, izvršnog odbora u gradu, onda gospodin Tadić dolazi 3 puta 2012. godine i ne odlazi u opštinski odbor u Boru, ne posjećuje nikoga nego ide kod generalnog direktora RTB-a. I ja sam imao zadovoljstvo i rekao bih i čast i dan danas tvrdim da je to za mene bila čast da 25. decembra budem kod gospodina Tadića na razgovoru kada je on ponudio da rušimo sadašnje rukovodstvo Demokratske stranke. Ja sam odneo 3 slike. Jedna slika je kada me učlanjivo 2006. godine, 2010. smo zajedno radili kampanju, a 2012. on zagrljen sa gospodinom Spaskovskim, radi kampanju za sebe, a ja i još 10 članova stojimo sa decom i suprugama u špaliru na 4 metra od njih. E pa to vam je tako i zbog toga je Demokratska stranka pravo rešenje, zato što članstvo ima pravo da zameri svom predsjedniku i da ga promeni posle nekog vremena, kao što se desilo sa gospodinom Tadićem, koji je apsolutno napravio grešku i ako me pitate, da,
Smetalo mi je, smetalo mi tada, ali ja sam ostao član Demokratske stranke i ostao sam dosledan. Gospođo Vidojković, isto htjela. Htjela sam da kažem da su izbori sada zapravo mnogo kontrolisani u vezi sa ovim sigurnim glasovima. Siguran glas se nikada nije radio na način na koji se radi sada. Vi recimo radite u jednoj firmi, vašoj familiji će biti prećeno ukoliko ne glasa za određenu političku partiju da će ostati bez posla. Pa kažete u stvari da onaj koji je sada upotrebio siguran glas, odnosno upotrebljava, da to uopšte ne radi na način na koji se radi. Radilo nekada i na koji i koji je zapravo jedini logičan i jedini moguć. Mi smo recimo imali uvid u izborni materijal nakon izbora 2010. godine. Ljudi su glasali zelenim kvadratićima, glasali su srcima, glasali su crvenim hemijskim olovkama i slično. Zašto? Zato da bi sutra neko koji je uzeo novac za sve te birače mogao i da ga dobije. To je to. Pa onda vi znate da se glasalo na jedan beli listić. Dovoljno je da neko jedan beli listić iznese sa jednog biračkog mesta, nakon toga taj jedan listić kruži, ljudima se daje novac, potplaćuju se, daje im se zaokruženo i oni, njihova je samo da prosto ubace u biračku kutu. A dobro je bilo ukoliko se neko setio da zaokruži još nekoga pa da bar listić bude nevažeći. Dveri nemaju ni siguran glas, nemaju, ne šalju pisma, jel pozivate telefonom? Ne. Držite konferencije, da. Na koji način onda mislite, je li izbori su izbori? Kako do birača? Znači, moja formulacija, bukvalno u pola minuta, kako do birača onda Dveri misle da stignu, ako ne koriste sve ovo? Znači, prosto, znači, u Skupštini opštine Bor, znači, do sad se nije čuo glas niti studenta, niti neko ko ima ovakav problem kao što sam imao ja. Trudnica se nikad nije obratila, niti neko stao iza trudnice. Na našoj listi se nalaze takvi ljudi. Na našoj listi se nalaze ljudi koji su ostali bez posla. Znači, te ljude niko ne zastupa, niko ne stoji iza njih. Znači, mene predsjednik opštine neće da primi, nije mi odgovorio na dve molbe pisma. Znači, oni su nezainteresovani za nas. Kako stranke na vlasti, tako stranke u opoziciji. Kako vi mislite u stvari da neko čuje za vas? Kada... Ne, nezainteresovani su za narod svoj, za ljude koji žive u Boru, ne za Dveri, ne za mene lično. Jednostavno njih, aj slobodno mogu da kažem, boli uvo za nas. Znači, oni nas iskorišćavaju ovih 20 godina. I što kaže Platon, posledica neučestvovanja u javnom životu je da vas vode gori od vas. E zato su Dveri pokrenule tu revoluciju, novi politički aktivizam, da se svi ti dobri, pošteni ljudi koji neće da budu deo stranačkog parazitskog sistema uključe u borbu. I ja pozivam te ljude da se priključe Dverima, ne da glasaju za Dveri, nego da dođu da se upoznaju sa nama, da se priključe u borbu, da se zainteresuju za svoju sudbinu, jer stranke nisu rešenje ovog društva, one su problem, one su kancer, evo kao što vidite što pričaju moje kolege. Znači nema tu više, znači nikakvog rešenja. Isteklo je vreme. Voleo bih da imam još jedan krut, kratko makar po minut svaku, međutim, nemamo za poruku ili za zaključak. Nemamo, ali siguran sam da ćemo se već u narednih nekoliko nedelja videti i tokom predstavljanja i tokom sučeljavanja. Tako da možda će biti i predstavnici drugih političkih opcija koji će biti u situaciji da odgovore o kojima smo večeras pričali ili pominjali. Tako da nadam se da ćete možda u tom smislu sa društvom biti zadovoljni. Još jednom, hvala vam na gostovanju. Poštovani gledalci, bila je još jedna emisija Gledišta. Hvala na pažnji i do gledanja.